A ja sam onda jedna fotka je ovde onako odjeknula u javnosti, to je Sejo na stepenicama. Fotka se pravi. To, zato si ti govorio da ćeš da me pozoveš. Moram da zovim šta je. Da bi ti bilo drago da ti dođem. Čekaj, Sejo, ja kad sam vidio ovu fotku, ja sam prosto se i smeo, pa sam se malo uplašio. Jer... A ne bi bio Sejo da nije Sejo. Pa nije. Možeš da nam malo pojasniš šta se ovde dogodilo, Sejo? To je bilo... baš za u Valpovu sam pjevao za vrijeme praznika. I ja sam bio gostovao za Božić i bilo super i mene jednostavno društvo ostavilo još ostani, kažeš, par dana sa nama i tako ostao, zapili se i tako te stvari. Par dana? Oni me doveli do sobe i ja umjesto da uđem u sobu, nema metar do hotelske sobe. Ja zaspao. A čekaj, dobro, ovo je hodnik hotela? Jeste. Hodnik. Tu je soba odmah? Odmah gore iznad. Odmah. Eto tu on, gdje si vidio, tu je on. Soba. I nisi mogao još toliko koraka da napraviš? Pa ne možeš, ne možeš. Tri dana nismo stajali. Ni spavali, ni ništa, nego... Pudri. Pudri. A ko te našao tu? Pa neki dečko je tu što... Prolazio sliko i dao na Face. Tako. Pa li ti pomogao? Pa nije da mi pomogao. Nije. Ja sam probudio i otišao spav. Nije to bilo ni pet minuta. I da li je moguće da on u pet minuta naiđe da te uslika? Da, toliko je baš najvišao i slikao me. Bilo je tu puno, niko ne spava. Cijelu noć nisu spavali ljudi. Naš. I sad neki dečko je bio tu, slikao je... I to je to. Dobro, mislim, šta je, tu je. Živ sam, zdrav sam. Dobro si, to je najbitnije. To je najbitnije. To je najbitnije. Hvala.